U ovom videu pokazat ćemo vam kako da povežete program za autoprevoznike sa sistemom e-faktura, što će vam omogućiti da automatski, bez logovanja na sistem, izdajete i primate e-fakture u programu za autoprevoznike. To je veoma jednostavno i sve što je potrebno je da jedan ključ sa sistema e-fakture prekopirate u podešavanja programa za autoprevoznike. Sada ćemo vam pokazati kako to da uradite. Da biste pronašli ključ koji vam je potreban za povezivanje sa sistemom e-fakture, potrebno je naravno da imate otvoren nalog na e-fakturama. Ukoliko imate otvoren nalog, treba da se prijavite na sistem. Prijavit ćemo se na sistem e-faktura pomoću elektronskog sertifikata na vašoj ličnoj karti. Kada smo se prijavili na sistem e-faktura, potrebno je da uđemo u podešavanja. Zatim ćemo ući u API Management. Da bismo dozvolili pristup našem programu u sistemu za e-fakturu, potrebno je da uključimo API. To ćemo uraditi klikom na dugme Aktivno. Sada je API aktivan i dozvolit će pristup sa spoljnog programa sistemu za e-fakturu. Sve što je preostalo da uradimo kako bi naš program bio povezan sa sistemom e-fakture, to je da ključ za autentifikaciju prekopiramo u podešavanje programa. Možemo kliknuti Obnovi ili Generiši ključ ukoliko ključ još uvek nije generisan. Sada ćemo selektovati ključ desnim tasterom i ići na dugme Copy. Izlazimo iz sistema e-faktura, ulazimo u naš program, u podešavanja i podešavanja e-fakture. Sve što je potrebno, to je da naš ključ prekopiramo u ovo polje. Također, ukoliko nije odabran servis za e-fakture, potrebno je da bude odabran produkcioni. Datum za obračun PDV-a može biti datum izdavanja ili datum prometa. Mi ćemo staviti datum izdavanja fakture. I ostalo je da odaberemo oznaku PDV kategorije. Ukoliko ste u PDV sistemu, birate slovo S. Ukoliko ste paušalac ili niste u sistemu PDV-a, biramo slovo SS. Mi ćemo odabrati S jer je većina firmi koje se bave transportom u PDV sistemu. I sada je dovoljno da sačuvamo podešavanja i spremni smo za rad sa e-fakturama. Kada ste uneli i sačuvali ova podešavanja, više nema potrebe da se stalno logujete na sistem e-faktura, niti vam je potrebno da lična karta bude u čitaču. Kompletna komunikacija između sistema e-faktura i našeg programa odvija se putem ključa koji smo maločas kopirali. A u narednom videu pokazat ćemo vam kako da praktično koristite sistem e-fakture za ulazne i izlazne račune.